Divlja svinja je u ekspanziji, pa više ne naseljava samo velike šumske komplekse. Može se naći i u blizini gradova, kao i u manjim nepovezanim šumama, tršćacima uz vodu, pa i na čisto poljoprivrednim terenima, posebno u Vojvodini. Posle jačih kiša, noću rado izlazi na poljske puteve i šumske proseke, da se osuši i prošeta po otvorenom terenu. Tada na mekom i blatnjavom tlu ostavlja uočljive tragove. U sezoni parenja, koja traje do kraja decembra, veprovi se češće nego inače love sa čeke, jer se tada dosta kreću i po danu. Stručni pratilac je gostujućeg lovca doveo u revir Petica, u lovištu Beogradskog društva. Lepo sam imao na plečki sad. Gde je? Ja verujem da je dobio. Da vidimo. Često se dešava da svinja i pored preciznog pogotka ode sa mesta nastrela. Dok traže tragove krvi, lovac i pratilac su oprezni i spremni da zapucaju. Ranjeni vepar nimalo ne zazire od čoveka, a njegov iznenadni napad može da bude i fatalan. Šta ćemo sad? Ništa, idemo sad da uzmemo pse od ovog našeg tu, znači da ih ga nađu po tragu i to je to, pošto ne možemo da ga nađemo sami. Nemoguće da sam ga promašio, baš vidim da je po plečki sad. Nema šanse da se ne promaši. Nećemo ga naći tražiti, znači ne možemo ga nađemo. Da nije bacao krv. Naćemo ga, psi će ga naći. Ajde, dok nije mrak. Valjda ćemo ga naći kući, da imamo sreće da... Brko! Brko! Mora da ste promašili. Ne znam. Kutuje lepra i treba nam kedovi. Ma nema problema, to ćemo da rešimo kao i uvek do sada. Bravo. Dobar dan. Štovanjci. Bravo kolega. Bravo materi. Hoćemo da uzimo pse i da tražimo pse. Idemo da ga nađemo. Ajde. Dobio je jeste, ali da ga nađemo. Dobro, no. Evo vidim ja po pse. Ajde, sačekamo da ti uvijem. To da sam znao da je ukripeni. Nemački lovni terijer je srčan i borben. Ovaj mali specijalista za lisice u matičnoj zemlji se uspešno koristi u raznim lovovima, a obučeni terijer može dobro da radi kao krvoslednik. Dragan Milovanović Brka, poznati beogradski kinološki sudija i lovni radnik, često sa svojim psima asistira lovcima u nalaženju ranjene divljači. Ovoga puta pogođeni vepar odmakao je daleko, pa je Brkina pomoć bila apsolutno neophodna. Do sad što sam pucao ovaj 7PSMR, on mi odnese do 100 koraka. Ja verujem da je dobio plečku sad. Ti rekao, znači će ga psi, verovatno. Tačno sam video da je on kad sam opalio kao da je poskočio sad, a nišanio sam plečku sad. Ne bih rekao da je mogao odlučiti mnogo. Da odrade svoje. Ovo je nemački lovački terijer koji između ostalog što služi za jamarenje, površinski lov, veoma dobro radi i krvni trag. Tako da ne sumnjam da ako je vepa ranjen ili je odneo malo da će ga naći, to sigurno sam u to da će uspjeti. Ništa. Lepo. Odlično, to je prava stvar.
Svaka čast, kolega. Zdravajte. Znači, svaka čast. Hvala. Još jednom, što si tam? Što si dobio? Što si tu bio, malo. Ali nikad ne ostaje na mjestu. To, da kažem, kad gađa... Ja mislim da nekih oko 100 poena sigurno... Malo jače, da, malo jače 100 poena su. Pena ima. Ispod 100 ne. Ali je pregulisan. Vrlo je perspektivan, da. Mada je mlad. Nisu, nije oštetio nigde, nije ništa. Ništa. Tako mlad pogleda. Trud, strpljenje i poštovanje lovačke etike, koja nalaže da se ranjena divljač ne ostavlja u lovištu, još jednom su nagrađeni. Mladi lovac bogatiji je za važno iskustvo i lep doživljaj.